ovo je prvi put i verovatno poslednji da sam se ja izborio za ulogu u jednom filmu. Ja znam od onih lenjih, stara generacija koji sedi kući i čeka mu zvoni telefon. Nikad nisam tražio posao, niti molio bilo koga. Nego čekam da mi se zvoni telefon i to je to. Ovo je prvi put, dobio sam scenarijo od Miće i sa pričom da bi trebao da igram jednu drugu ulogu, ali da pročitam sve. Koju? Neću da vam kažem. Ovo, nije stvar veličine uloge, nego odjednom nisam se prepoznao u toj, nego baš u ovoj, odnosno ne da prepoznao, nego sam se zaljubio u tog Batu Konja. Vas scenarijo je tako dobro napisan, jer je Miće dobar pisac, da vas odmah zgrabi, ja kao da sam znao tog čovjeka, odjedan put mi je jako poznat, i posle sam shvatio, pošto ja ta generacija 59. godišnje, sam rastu uz takve tipove, to su moji junaci iz moje klinačkog vremena, Čita, ne znam, ovde se zove Bata Konja, ovamo je bio Bata Rumeni jedan, pa znam, ne znam, gomilu tih nekih momaka sa asfalta, ali iz onog vremena koji su izumrli, nema ih više. Prosto, to više nije ni moderno kao pogled na svet. A i oni su pre stari momci, gotovo. Bata Konju u ovom filmu nećete me prepoznati. Ja igram bez gornje vilice, iskoristio sam dok sam išao kod promjena kod zubara i onda sam pitao Miću, hoćeš da ti glumim bez klepetuše, to sad mogu i nikad više. I on se oduševio i vidjet ćete, ovo je neki drugi čovjek, ovo nije Bane Vidaković, uopšte nećete verovati da sam to ja, kao što i jezda ne liči na sebe, mislim da smo obojica kao glumci napravili nešto čudno, pomak neki smo napravili da to ne liči na ono što smo do sad radili, ni on ni ja. Ono što je ovde važno za ulogu Bata Konja je ta jedna osobina koja se zove odanost. On je etalon odanost i on je kao kuče neko odan svom kašiki, svom prijatelju, kome je verovatno i zapravo neki mentor, učitelj, osim što je kao nominalno telohranitelj, mada je on toliko matori propao da više ovaj njemu telohranitelj nego on njemu. Šta se dešava sa optužbama oko posjedovanja narkotika? Ja sam dosta miran oko svega toga, čekam, još uvijek čekamo ishod, verovatno će biti nekakva sudski postupak, ali ne za mene, nego za tog čovjeka. Ja sam mala kolateralna šteta u toj celoj stvari i tako me i tužilac posmatrao srećom, pa sam već posle 24 sata mogao da odem, da se vratim svom poslu, što bi rekli. U skladu će s time verovatno biti i to suđenje ako do njega dođe, tako da ne bih imao šta tu da dodam nešto previše. Kako se vi osjećate? Pa, ja, kako bi vam rekao, meni žao što za ovolike godine pameti nisam stekao da pazim s kim sedim u kola ili tako, s kim sednem u društvu, u kafani. To danas mora četvore oči čovjek da očigledno otvori. A ja sam malo rasejan i malo obuzet svojim poslom i svojim problemima, dopustio sebi, ja sedim sa sumnjivim ljudima. Koji opet taj čovjek je dolazio sa troje dece i ženom, ja u životu ne bih nikad rekao da je on to što jeste. To znači da će od sada sve biti drugačije? Pa ja ću probati da budem malo pametan, kako bih rekao, ništa specijalno, nije srećom, kažem da su i ti sudski organi imali razumevanje, odnosno taj tužilac, imao sam sreće da bio inteligentan čovjek, prosto to veče i meni rekao, te vi obucite se, ovo očigledno neka druga priča. Inače se mogu i da nagrabusim da ono budem ozbiljno optužen, što kažu i tako dalje.